154. dan protesta naroda u Beogradu. 154. put narod se okrenuo ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Dobro veče. Ako se ne varam, Aleksandar. Dobro. Aleksandre, jedno pitanje za vas. Večera su 154. dan protesta naroda u Beogradu. Ima tu i 8. i 9. maj, 20. 21. jun, 28. i 29. jun, to je se ne računa. To je. Dobro, ali je veliki, da kažemo, veliki kontinuitet je ovde već dana protesta, večeri koji se provodi ovde protestujući ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Koji je vaš razlog zbog kojeg vi protestujete? Zato što između ostalog sam dao zakletvu u vojsci da ću voleti braniti svoju otadžbinu. Moja otadžbina je Srbija, a ne ova tvorevina da je ne nazivam raznim imenima. To nije važno. Znači jednostavno moram da branim svoju državu i ovo je jedini način na koji mogu trenutno. Koji još razlog? Ili mi postoji još neki razlog, sam rekao? Pa, osim odbrane ustava, osim odbrane života ljudi, zbog ovih maski koje stvari ubijaju ljude, koje dave kineske krpe, koje dave ugljen dioksidom. Osim, imam ideju da osim ovde da bi trebalo i da i lokalno ljudi malo da, recimo da počnu da lepe po stanicama, po bilo gde. Plakatiće, ručne rađene, kako god, protiv. Ovo je genocid i pera, jer ovo je genocid. I je široko svoje stanovništvo, jer sad 90% ljudi nosi maske, a nikad veći broj obolelih, mislim, obično trovanje od indeksa. Rusovi, jednostavno, ne nemamo drugu državu i moramo da je branimo. A ovo je... Hvala vam, Aleksandre. Inoš, jedan pa dobro, kako zono? A ti još koliko nas boli? Tako koliko nas boli? Možda vidiš? Ja ovako, sedim ovako i stavim ovako ruke, noge. Ako, okej, sad treba čekati mlad. Sada, to, ja, tako tri puta za redok i nisu me udarili, samo da bi malo... I nekako, ajdi, ajdi, ajdi. Ja,